čestitam, vratili ste se u drugu ligu, ja bih rekao da, malo pre sam rekao i treneru, postajete polako pirotska ekipa, ženska broj 1. Da, da, ovo je svakako veliki uspeh, posle dve godine vraćamo se u drugu ligu. Stvarno, dosta se radilo ove sezone, ovo je bio i cilj, svakako da suđe u viši rang i ove godine. Ovo je mlada ekipa, jedna, dve, samo možda neće moći da igraju dalje. Pa da, evo, Anđela i ja idemo sledeće godine na fakultet, to